Što ovaj prolim od kuće? A to u najgoru, brad. Ko stvarno prolim? Nije ovaj skuplje. Odgovara meni, ja sam... E, tarot karte, ne seri. Yo. A što? A što? A što? A što? Yoda's bitch, she sliding in a Tesla. I don't like the bitch because she keep on acting extra. Baby, throw it. Pogledaj da više volao da vidiš. Kako se bih više volao da vidiš? Pogledaj. Mogu da nisam plaćao. A eto njega bi najviše volao da vidi. Hajde živeli je vratan bira. Ljuti se. Jo. A koga bi... Koga bi ne biš ovo da vidiš? Koga? Mogac. Dobro je više. Eto, njega bi imala da vidim. A dobro je više. Šta je komčeg ovdje? Koga bi ne biš ovo da vidiš? Pa, moga majku. Moga majku. Nju bi najbolji. Dobro, moram da počneš da plačeš. Rekao se. Moju. Dobro, ako se sakrijem tamo. Will Smith, Will Smith, are you here, Will Smith? Nemo Janku, ne znam ko... E, tarot kart. Bravo, idiot. A slučajno? Sad ću go živim, sad ću dobijem high priestess da go živim. Čekaj. O, nekog sam oživio! Ko je živ? Ko je živ? Ko je živ? Alo? Ko je živ? Ej! Alo, neko je živ, neko od vas je živ, alo, alo, drnat, strahinja! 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 Strahinja, idiote, jebote, crđan. Ćo! Idi da u pičku materinu. Aj jebi ga. Ne, nisi! Beži, beži, beži! Beži! Što ne pričaš? Što si oživio? Pa dobio sam high priestess. Da, tiko mi je čas kontra. Šta ti kaže? Što mi spravio, što ti njera pomoš. Šta ti kaže? Što mi spravio, što ti njera kontra. Jebi ga.
Ne znam. Samo mi otvorio vrata idiota, čutao ispred kampova. Kampova. Slušaj. Sam njega živio. Što sa kamerom? Nemamo tripode. Šta radi ovo? Svoje tu šolje, ej, nego kekam. Dos! Koga bi izdaviš, izdaviš? To, cijela kamera muci, zbog čist mi je. Charles Miller, Charles Miller. Loving you is a losing game. Ne znam, ko se pizio muđe. Muđi čala, muđi deta. Muđi deta. Če, kako se sad zove duh, priče zabravi. Jo, ne. Yeah.